Teodora Delić i Ahmićeva krenule su da se žale na svoje životne izbore u emotivnom životu, a onda je Aneli otkrila da je razvila poremećaj spavanja posljednjih nedelja u realitiju. Ako je ovo istina, insomnija može da donese čitav niz zdravstvenih problema. Aneli Ahmić i Teodora Delić su odlučno nezadovoljne ponašanjem svojih dosadašnjih partnera u Pinkovom realitiju. Stoga su one odlučile da se udruže i da pruže podršku jedna drugoj. Bosanska starleta sada tvrdi da je njen doskorošnji dečko Marko Janjušević Janjoš lagao na ružne načine čitavo vrijeme. Delićeva se saosećala sa svojom drugaricom, ali se i sama požalila da više ne može da trpi Nenada Macanovića bebicu pored sebe. Šta se desilo, jel ste se svađali, pitala je Aneli. Da, polomila sam sve čaše i završila totalno sa njim. Više ne mogu da ga trpim, neke stvari, rekla je Teodora. I meni je ovaj moj sve lagao, u svojoj glavi sam presekla, pitala sam ovu njegovu bivšu za nešto što mi je pričao i skontala sam da me je lagao, žalila se Aneli. Potom se Aneli požalila da ima insomniju, poremećaj spavanja koji ne dozvoljava osobi uopšte da spava ili da bude u snu malim vremenskim intervalima. Imam insomniju i konstantno sam budna, ja nisam spavala već 10 dana, duže od 4 sata. Celo vrijeme ležim i opet sam budna, a imam neku snagu konjsku, rekla je Aneli. Pa to ti je zato što imaš dete, pa imaš za koga da se boriš, rekla je Teodora.